Pozdrav drugari, bilo je dosta zahteva da napravim klip o svojoj opremi, da kažem nekoliko reči o toj opremi, da opišem njene karakteristike i da kažem na kraju svoje mišljenje o istoj. Pa ajde da pokušamo da uradimo i baš to, krenut ću na primjer od mašinica, suštine da prođem kroz svu opremu, u nekoliko klipova proći ću sve od mašinica, štapova, rod poda, indikatora, spod štapa, spod mašinice, proći ću kroz svu opremu i opisati detaljno istu. Pa, ajde da krenemo. Plan je danas da krenemo od mašinica. U pitanju su Daiwa Bazia QDX mašinice. Ovo su lovne mašinice koje ja koristim trenutno za ribolov šarana. Imam ih nekih, pa godinu i po dana. Jako sam zadovoljan s njima. Pokušat ću kroz ovaj klip da ih opišem, što se tiče njenih karakteristika, što o mom ličnom mišljenju. Pa, ajde da krenemo. Sećam se još pre nekih 15, možda ima čak i 20 godina kada su se one pojavile tek na tržištu. Bile su veoma, da kažem, karakteristične, jedinstvene zbog ove dugačke špulne, ovog tankog tela. Mnogo su odudarale od ondašnjih mašinica, totalno drugačiji dizajn. Za mene, iskreno, i dalje ostavljaju takav utisak. Pa ajde da krenemo kroz tehničke specifikacije ove mašinice. Idemo jedno po jedno. Inače, mašinica normalno dolazi u kutiji. U toj kutiji se nalazi pravo čudo, još jedna kutija. I u toj drugoj kutiji je upakovana mašinica sa kesom. U ovom slučaju Japanci se nisu otvorili za neku platnenu vrećicu, nego za ovu pucketavu kesu. Naravno, dolazi uputstvo, par šajbni i neke plastike. Pa da pređemo na tehničke karakteristike. Ovako, telo mašinice je napravljeno od magnezijuma. Ima 8 plus 1 ležajeva, air rotor od Zion Legure, u pitanju je karbon velike gustine koji je nekih 25% lakši od samog magnezijuma, ali je čvršći od magnezijuma. Imamo špulnu od 45 mm hoda, quick drag sistem koji je po meni najbolji na šaranskim mašinicama ikada, od svih mašina koje sam imao i probao. Niti previše brz, niti previše spor, taman tamo gde treba da bude. Idemo dalje. Infinite Anti-Reverse ima CNC Cut Digger 2 zupčanike, veoma jake zupčanike. Ima osovinu od nerđajućeg čelika, 10 kg snagu drila, air bale, to je ova zadebljana žica preklopnika, long cut špulnu, High Impact Line Clip, koji ja obožavam i najbolji je ikada. Ja bukvalno tu ništa ne bih dirao, što se kaže. Twist Buster Line Roller. I naravno, napravljeno je u Japanu. Što i samo govori o kvalitetu mašinice. Jedan lep, kvalitetan paket u jednoj šaranskoj mašinici. Što se mene tiče, jedna ozbiljna igračka. Tako da to je to. Idemo dalje. Sad, što se tiče mog mišljenja o ovim mašinicama, generalno, veoma jake, lagane mašinice s kojom možete lako kontrolisati veoma krupnu ribu. Sami znate da je prenos ovih mašinica nešto manji, možda namotava nekih 80 cm pri jednom okretu ručice, što jeste malo, ali s druge strane znate i sami, što je manji prenos, veća je snaga. To isto kao i na biciklu brzincu, kada stavljate veću brzinu pa je teško kretati pedale da bi se kretali brže. Sličan je u pitanju prenos zupčanika u mašinicama. Ja lično preferiram sporije mašinice zbog te snage. Kao što sam rekao, koristim ih godinu i po dana, nikad problem s njima nisam imao. Ono što je bitno, veoma lagana mašinica koja dosta znači u šaranskom ribolovu,
kada je oprema teška, dosta smanjuju žitak, ajde što će skratiti zabačaj, otežavati i tako dalje, dosta smanjuju žitak pri borbi sa ribom i tako dalje. Sam line clip na ovoj mašinici je odličan, bukvalno ako vam udari riba, otklipovat će mašinicu sam od sebe, neće pući najlon kao na nekim mašinicama, da ne kažem Shimanu. Što se mene tiče, uvek preporuka, jedina mana jeste ta cena. To je i kod sve opreme, te da kažemo više klase, to je uvek mana. Odlična mašinica, dugo će trajati, dobro izgleda, što se mene tiče, topla preporuka. Generalno to je to od ove recenzije mašinice. Sljedeći klip će biti o štapovima za pecanje koje koristim. Generalno, to je to od ove recenzije, pa se vidimo uskoro.